Počinjemo lov na smrdača. Prvi izlazak ove sezoni. Par grla smo markirali, nadamo se da ćemo imati sreće da ih nađemo i danas i odstrelimo. Ove sezone, kao i prošle, pucamo Barnes. Kalibar 30.06. Možda čekati.
pale. Prvo po muško. Znaš kako, prošle sezone smo davili daj ovoga, daj onoga, i onda se to tako odužilo. Ne bilo rekli? Pa ovo je da, nema šta. Ne, nego samo dolovimo jednog pa da nas krene. Ali sigurno 200 metara. Ima 200. Ovdje pucao sam jedan 7 puta. Lepo. Ovo je ko bit, ovo nema. Vaš vidio sam ja kada skočio u telu. Četiri, pet. Nema još četvorka. Uspeh. Prvi dan lova, sreli smo jednog lepog sandača. Starost oko 5 godina, pretpostavljamo, možda i malo više. Telesno je dosta krupan. Mislim da ovi rogovi ne bi dali više potencijala, tako da smo odlučili da ga ostrelimo. Tako da, to je to. Idemo ovaj da ga sredimo. Pa na sljedeće epizode.